Anelina ćerka bila u kontaktu sa Janjušem, obelodanio sve detalje Ahmićkine izdaje, jednu stvar joj nikada neće oprostiti. Janjuš otkrio da je kontaktirao sa Anelinom porodicom, pa priznao cimerima šta ga je najviše zabolelo. Marko Janjušević Janjuš danas je svojim cimerima otkrio koliko je kivan na Aneli Ahmić, koja je ga pljuvala posljednjih nekoliko dana zbog toga što se nije setio da joj pošalje čestitku. Janjuš je u razgovoru sa svojim cimerima otkrio da se čuo sa njenom ćerkom, kao i da je Anelina porodica poslala cveće za njegovog pokojnog brata na dan sahrani. Došla ti majka, ti je prvo pitala da li te čeka bivši dečko. Iskreno, neću ja ništa, zbog deteta, njeni su poslali cveće za sahranu, rekao mi otac. Ona priča da nisam poslao čestitku, a ja pričam sa njenom ćerkom na video poziv. Sluša pojedine ljude koji nisu zaradili 500 evra u životu, sluša svašta, ovaj munjez je grljivo, pričao je Janjuš. Ma ona sve da istera da bude ona u pravu, je dodala je Milena Kačavenda. Meni nije jasno kakve veze ima da li sam ja sa ženom na Zlatiboru, to koju je rekao, to je debilno. Ja sa tom ženom nisam u odnosu, ona je sve vrijeme bila uz mene, ispoštovala i mene i moju porodicu kao nikove, dodao je Janjuš. Šta ti misliš, da li je ona zaljubljena ili igra reality, upitala je Kačavenda. Nemam pojma, njeni postupci su užas. Ljudi pričaju o mojoj bivšoj ženi koja je došla sa mojom tetkom da mi kaže za brata, bila uvek uz mene. Ona priča kako joj ja nisam poslao čestitku, a ja sa njenom ćerkom pričam, li dodao je Janjuš. Ja sam njoj rekao da kaže novinarima sinoć kojoj je rekao to za ženu i tebe, ali ništa nije rekla, li dodao je Marko Đedović. Zato ju je Miljana i napojila, drago mi je što si došao, lakše će ti biti ovde, rekla je Milena. Znam, ovo je meni posao, crnina meni ništa ne znači. Ja sam pustio pjesmu i pevao dva dana nakon toga, kada se umre ljudi treba da pevaju, žali se srcem, a ne bojom, televizorom, nema tu toga, šta da sediš, ćutiš i umreš od tuge, dodao je Janjuš.